Nakon dve godine pauze, dvorište etno kuće ponovo je prepuno dece za Veliki petak. Upravo to vaskršnje oslikavanje jaja organizovalo je ovoga puta Udruženje građana Bašeni budućnost Aranđelovac 1859. Kako je zamišljena današnja akcija i ko sve učestvuje, reći će nam upravo predsednik Udruženja Milutin Veljović. Pored nas je tu vrlo bitan šraf, što bi se reklo, Udruženje Deca u srcu i naravno naši donatori. U prošlim ovim nekim najavljivanjima i tako dalje, propustio sam da navedem još dve firme koje nas svake godine doniraju, to su Vanilica i Pekara Jovanović. Evo vidite, poslužilo nas i vreme, Bog nas pogledao, uplašili smo se jutros, ali dobro je. I verovatno će nas poslužiti dok se ovo naše manifestacija ne završi. Očekujemo svakog trenutka da dođu sveštenici i onda počinje farbanje jaja. Deca će tu da se druže, nadamo se lepom raspoloženju, posluženju, paketići imaju. Ovo je odlična prilika upravo i da se deca druže, a i da se posveti vreme upravo tim vaskršnjim običajima i da i oni nešto više nauče. Baš tako, baš tako. Oni će i da nauče, ali je i vrlo bitno posle ovih dve godine zastoja da se deca druže, deca su raspoložena, željna druženja, a evo vidite i iza mene tamo ima puno ovih, da kažem, starijih, neobaveznih, to su nama potencijalno novo članstvo, jer mi moramo da se zanovimo, što se kaže, jer dosta smo mi stari radili i odradili i dalje ćemo, ali nam treba i treba nam mladost. Korisnici Udruženja Deca u srcu ponovo u etno domaćinstvu, u lepom raspoloženju, iščekivanju uskršnjih praznika. Snežana Žarković ispred ovog udruženja reći će nam koliko korisnika danas učestvuje i šta je sve pripremljeno. Tako je, posle dve godine pauze i druženja ovde u etno domaćinstvu Milošević, ponovo smo danas ovde. Nadam se da će nas vreme poslužiti i da ćemo uspeti u tome da oslikamo uskršnja jaja i da nakon završenog oslikavanja odnesemo ih u Vrbičku crkvu, kao što to radimo i svake godine. Inače, u prethodne dve godine udruženje simbolično obeležilo uskršnje oslikavanje jaja u prostorijama udruženja, a inače ovo je nešto što predstavlja tradiciju i zapravo jedan zajednički poduhvat naših saradničkih udruženja, Udruženja građana Baština i budućnosti i Udruženja građana Deca u srcu. Očekujemo da će danas otprilike biti oko 60 dece, kako dece iz udruženja, tako i dece iz našeg grada. Očekujemo dobru atmosferu, sveštenstvo Vrbičke crkve je već pristiglo, počeće liturgija uskoro, tako da nadamo se da će se proteći u najboljem redu. Verujemo da upravo zbog te pauze da su korisnici još više uzbuđeni zbog današnjeg dana. Tako je, oni su i prethodne dve godine stalno ono pitali kada ćemo ići u etnu kuću, jer ovo je zapravo za njih jedan događaj, naročito kada je reč o korisnicima samog udruženja. Deca se raduju, tu su i deca, pomenula sam, iz našeg grada, tako da ono što je naš cilj prevashodno samog udruženja i ono čemu težimo jeste da naše korisnike socijalizujemo i što bolje adaptiramo i uključimo u širu lokalnu zajednicu, tako da tu su mališani iz našeg grada da nam u tome i pomognu. Vi ste svakako svakodnevno u kontaktu sa vašim korisnicima, da li ste i prethodnih dana razgovarali o idejama za ukrašavanje jaja, da li su oni izražavali neke svoje ideje? Tako je, juče smo se dogovarali kako i na koji način će oni oslikati svoje uskršnje jaje, čak smo razgovarali na temu šta bi televizija mogla da ih pita i koje su tu pitanja koje ćete im vi postaviti, kako i na koji način da odgovore, tako da verujem da se raduju i razgovoru sa vama. Aca, jedan od učesnika današnje akcije, da li već imaš ideju šta ćeš oslikati na svom jajetu? Imam. Znači da ću, obojit ću ga pa ću nešto da ga išaram po mojoj volji, tako da prvi put sam ovde, dolazim da ih upoznam, vas, ove sve korisnike ovde. Kako ti se za sada čini atmosfera, ima dosta dece i dosta vas iz udruženja? Pa da vam kažem, odlično, slažem se svima dole u druženju, boraku gore, crtamo nešto, bojimo, radimo i tako to. Ovo je još jedna od aktivnosti, povod je lep Vaskrs, pripremili ste ova crvena jaja i vi iz udruženja i sada će krenuti šaranje. Ko ćeš da radiš sa temperama, možda sa bojama ili flomasterima? S temperama je malo lakše, mi je malo, ne mogu s bojicama zato što lakše mi s temperama, da. Tijana, prelepa devojčica u još lepšem džemperu, šarenom, kaži mi kako danas oslikavaš jaja i da li će možda tvoje jaje biti šareno kao taj tvoj lepi džemperić?
Noće. A šta si ti nacrtala, šta si smislila da uradiš na jajetu? Srce i zalepila sam neku nalepnicu. Kaži mi, danas se družiš ovde sa drugom decom i sa korisnicima udruženja Deca u srcu. Da li si možda i kod kuće sa mamom i bakom farbala jaja već? Ne. To ćete tek raditi. Šta će još biti neka tvoja tehnika, kako ćeš ukrašavati jaja? Mi vezujemo gore jaja. Ja, stavljate možda neke cvetiće ili listiće? Ne. Ajde, ulej. Koje boje je najvažnija kada se farbaju jaja? Roza i crvena. Crvena. Je li lepo danas ovde, greje sunce, jel se lepo družite? Da. Da. A s kim, kaži mi, s kim si ti došla danas? E, neću se. Sa mamom i bratom. Osveštavanjem jaja, današnji događaj u dvorištu etno kuće uveličali su i sveštenici Vrbičke crkve, a sveštenik Milovan Ranković podsjetio je i na značaj današnjeg dana i značaj farbanja jaja. Kroz istoriju Srbi su uvek, nažalost, imali teške momente, ali su sve to pobeđivali i nadvlađavali svojom verom. Vera je i razlog zašto ste vi ovde, zašto smo svi ovde, i ovde ispovedamo veru ne samo u stradanje Gospodnje, nego i veru u Vaskrsenje, jer osnovni simbol Vaskrsenja je crveno šareno jaje, koje je praslika Hristovog groba i kao što pile mora da razbije ljudsku, da izađe iz jajeta i da se započne novi život, tako isto i Hristos je razrušio kameni grob, kamenu pećinu u kojem je ležao i pobedio je i vaskrsao i razrušio okove smrti. Ova vaša vera neka vas hrabri u sve dane vašeg života i nemojte samo da čekamo ovaj dan i veliki praznik da bi se okupili, pomoli Gospodu, neka ova vera bude zvezda vodilja svima vama i uz veru i sa verom sve se lakše postiže, svake nedaće postaju dosta lakše. Neka je zahvalnost svim organizatorima ovoga divnoga srbranja danas, svi koji su došli ovde, vama, dragi ovde učenici, polaznici, neka je sa srećom praznik i da da Bog da vas u radosti dočekamo Vaskrsenje Hristovo i da se uvek okupljamo zdravlju i selju, amin Bože da. Živjelimo.